Verujem da možete da vidite, živana situacija napetija iz časa u čas. Migranti štrajkuju glađu ovde već drugi dan. Juče su se borili sa visokom temperaturom, danas se bore sa kišom. Kao što možete da vidite, svi su u grupicama, čak su zapalili i vatru kako bi se ogrejali. Razlog što su u grupicama je, kako kažu, da bi pričali, da bi na taj način prekratili vreme i da bi im svima bilo lakše. Nose crvene kačkete, to je ono što verujem sada možete da vidite, da bi ih razlikovali od ljudi iz tranzitnog centra koji se nalazi svega 100 metara dalje. Naime, ovi migranti neće da idu u tranzitni centar, oni ovde štrajkuju glađu, kao što rekao, oko stotinak ih je, a mađarska granica je svega na nekih 200 metara. Ovo plavo što vidite iza mene je zapravo žica, deo žice, to je linija razdvajanja između Srbije i Mađarske. U tranzitnom centru koji se vidi u pozadini trenutno se nalazi oko 500 migranata, oni su tu danima, neki od njih i nedeljama, i sigurno će biti još neko vreme, možda čak i još nekoliko meseci. Budući da su mi neki migranti sa kojima sam danas razgovarao rekli da su podneli prijavu da mogu da uđu u Mađarsku, ali Mađari propuštaju sa ovog prelaza svega 15 ljudi dnevno, tako da taj proces ide veoma sporo, a broj migranata se ovde konstantno povećava. Kako izgleda situacija ovde na samom graničnom prelazu, ali i nedaleko odavde u prihvatnom kampu u Subotici, u priči koja sledi. Prihvatni centar u Subotici. Oko 400 ljudi danas boravi ovde, ali svakoga dana taj broj se menja. Mesta za spavanje do skoro je bilo svega 100, pa je zato i trpezarija preuređena u spavaonicu. Nisam zadovoljan. Ova prostorija je za porodice i pogledajte kako je tesno. Ljudi spavaju jedni drugima na glavama. Ja, na primer, spavam napolju, pod tendom, po kiši, po suncu. Ipak spreman je da čekam, baš kao i ovaj Sirijac, kome šatorski uslovi ne smetaju. Prijavio sam se na Kilebiji. Puštaju 15 ljudi dnevno. Dobio sam broj koji će mi biti ulaznica za Mađarsku. Čeka se do 30 dana. Među vremenu, zadovoljan sam uslovima ovde u kampu. Nekoliko kilometara dalje, tranzitni centar Horgoš. I na njemu malo ko zadovoljan. Grupa od oko 100 migranata ovde je stigla u nedelju, peške iz Beograda. Od tada štrajkuju glađu. I po suncu, i po kiši. Ja sam pre 3 dana, ali neću da odustanem. Da li mislite da se migrantska kriza rešava u Budimpešti? Definitivno ne, a ja verujem u reči Angele Merkel da smo svi mi dobrodošli. Ja sam gladan na mađarskoj granici. Poslednji put sam jeo pre 2 dana. Nećemo u kamp jer ne vidimo budućnost. Ovi ljudi koji u znak protesta nose crvene kačkete odbijaju da koriste ono što im je u tranzitnom centru ponuđeno. 3 obroka i šator za spavanje. Oni koji su to prihvatili, njih oko 500, čekaju svoj red za prelazak žice. Ja sam single, nemam decu i moram da čekam 4 meseca da bih ušao u Mađarsku. Dobio sam redni broj, dobro nam je u ovom šatoru jer bolje trenutno nema. Većina ovih ljudi je iz Afganistana i Pakistana, pa iako im je rečeno da je azil gotovo nemoguće dobiti, oni ne žele da odustanu.